Pirotski Radnički nastavlja sa dobrim igrama na gostovanjima. Beli su u Kruševcu savladali Trajal sa 1-0. Treba reći da je domaći tim imao više izglednih prilika, ali su se Beli radovali. Posle greške Gančeva, Petrović je bio u 100%-noj prilici, ali se Gančev iskupio i sačuvao svoju mrežu. Posle prodora Kecapa, opet se istakao golman Gančev. Najopasniji napadač domaćeg tima Kecap pokušao iz okreta, ali je šutirao pored gola. U finišu prvog dela, Juf asistira Kecapu, on šalje loptu ka mreži, ali je sa gol linije izbacio Nikola Vlajković. Na početku drugog poluvremena pokušao je Spasić za Bele. Na drugoj strani, Kecap ne koristi 100%-nu priliku. Domaći tim je za silne promašaje kažnjen u 71. minutu. Prodor i centaršut Mirkovića u gol je pretvorio Spasić. Ispostavilo se kasnije da je to bio gol za minimalnu pobedu Radničkog. Mislim da nismo zaslužili poraz. Imali smo, ako se ne varam, jedno 500% šansi plus neke polušanse. Nismo uspeli da postignemo gol. Primili smo gol iz jedinog, ne mogu da kažem, iz šuta, pošto je bio centar šut, posle toga na drugoj stativi smo primili gol. Ono što pričam mojim igračima, to je da su to detalji koji na kraju odlučuju meč. Jer mora da se postigne gol posle 5-6% šansi, morate da date gol i onda utakmica ide u nekom drugom pravcu, pozitivnijem. Igrali smo protiv jedne ekipe taktički disciplinovane, izuzetno možda i defanzivno najbolje organizovane do sad, od kad sam ja trener Pirota. Uspeli smo da iz vrlo malo prilika koje smo danas napravili, što nije za nas uobičajeno, obično imamo veću dominaciju, ali danas protiv jako dobre ekipe smo uspeli da budemo efikasni i eto, mogu da kažem da sam prezadovoljan sa ova tri boda. Imali smo peh, izgubili smo bodove neplanirano na našem terenu prošle nedelje i imponuje mi što je reakcija ekipe na gostovanju bila takva kakva je i bili su jako, jako motivisani da naprave rezultat i na kraju smo i uspeli. U narednom kolu u subotu Radnički u Pirotu dočekuje Kolubaru iz Lazarevca.